sigurno da takvi ćemo između sebe. Ja nisam čuo pesmu ni Kristininu. Da li su one moje čule ako prođu negde gdje ja ne sviram u kuće, to iako ne živim u studiju stanu. Ali hoću da vam kažem da s te strane možete biti sigurni da se ne upisemo jedan drugome u rad. Stvari čak i na neki način malo tajnosti. Mislim, ne malo. Recimo, oni me ne znaju koga ću ja to referenu. Ja neću ni da kažem. Tako da, jednostavno, kažem, iz tog razloga mislim da je to malo lepa jedna prilika da se ukrstimo ovaj, muzičke note, a sad kod kogu da kogu, tako ko bude ovaj, radio, tako će da, kako poseš, tako ćeš da poželješ. U principu ja sam vrlo uzbuđena i znaš mi je drago što imam ovu priliku da učestvujem ovaj, takmičenje sa ova dva kompozitora, ovim kolegama, ali u svakom slučaju meni je jako drago, Eurovizija jeste nešto na čemu smo ovdje odrastale, da ne pominjem već onu standardnu priču o tabelama porodičnim koje su se pravile sa pojedine glasanjima i imitiranjima, koreografija, Bugs Fizi, Daniela i tako dalje. Znači to pretpostavlja većina ove, dece naše generacije ove, prošla, to smo naravno prošli mi. Meni je jako drago jer šira javnost već zna da ja negde više preferiram, tj. Preferiram da se bavim kompozitorskim poslom pre nego pevačkim, tako da je za mene ovo jedan super izazov. A s druge strane imam takav karakter da pokušam da se ne opterećujem previše time šta treba napraviti za jednu pesmu, već se vodim kao i u svojoj karijeri, kao i uvek time da ta pesma pre svega zadovolji mene i moje kriterijume, a onda naravno uključi u javnost, u smislu da to bude kvalitetna, kritična pesma. Meni je velika čast i zadovoljstvo što sam uopšte deo ovako bitne kulturne i muzičke manifestacije. I pogotovo mi je drago zato što mislim da ove godine Srbija treba da se predstavi Evropi na jedan potpuno nov način. Zapravo da se predstavi sa jednom vrlo snažnom, velikom pesmom, pop pesmom, jer smo sve to u proteklih par godina pojavljivali sa nekim etno motivima, što je okej bilo i bio je trend i čak i kod nekih drugih evropskih zemalja, ali mislim da je vreme da se vratimo onim velikim pesmama koji će trajati sledećih 50 godina, evergreenu i kvalitetu. Tako da, jako mi je drago, ja sam vrlo takmičarski raspoložena i znam da ćemo svo troje dati svoj maksimum i kogod da pobedi, svo troje ćemo slaviti i biti srećni. Ništa, nisam preterano uzbuđen, zato što znači, bavim se muzikom celo život, ali pravio sam, razmišljao sam kako da dođem do svoje pesme, koju sa kojom sam ja zadovoljen i koja će mene da predstavi onako kako ljudi očekuju. I na taj način što sam odabrao tri nove koje sam pesme pravio i recimo dve koje sam već imao i pravim u neku svoju selekciju. Tako što po nekim izvođače zovem i snimim određenu pesmu sa tim izvođačem, pa onda snimim drugu, pa treću, tako svojih 4-5 pesama i onda sam odaberem toga šta mi deluje najbolje. Znači, to je neki interni pokus, to nema veze nikakve sa javnošću, niti ćemo to objaviti nigde, niti to uopšte nije bitno. Za mene Eurovizija, festival koji su poslednjih par godina vratio na ono mesto koje je imao, recimo, u meni 70-ih, 80-ih godina, kada su to bile velike pesme, odlični pevači, kada nije bilo cirkusa na sceni, pa je to dovodilo do pobede. Pa je bio jedan period kada je to otišlo u jednu stranu koja po meni nije bilo okej za Euroviziju, ali evo, ja mislim da je sada Eurovizija poslednjih par godina pokazala, pogotovo po pobedničkim pesmama, da je to festival na kome ti kao izvođač i kao autor realno možeš da predstaviš nešto dobro celoj Evropi. I to je fantastična mogućnost upravo za izvođača i uopšte jedan autorski tim da predstavi svoju zemlju u Evropi, a samim tim i sve. Tako da, da, komponuje se baš za jedno ozbiljno takmičenje, onda je ovaj pritisak još veći, ali samim tim i veći pritisak. Ja se trudim da ne komponujem baš za Euroviziju, jer mislim da već dugo godina ne postoji model evrovizijske pesme. Postoje baš u tom periodu, koji se malo razumijelo, da smo mi bile deca, tad je bilo mnogo jasnije šta podrazumeva evrovizijska pesma. Stilski je bilo vrlo nekako
usko profilisalo to što se bavio na reviziji, to su bile ili te velike, teške, perljive balade, ili brze pesme koje su instant pop hitovi, i to su dve jedine vrste koje su se u to vreme uspešno profilale na reviziji. U današnje vreme, posle poslednjih, pa ja ne znam, sigurno 10 godina, ako ne i više, prosto broj vrsta muzike koje se plasira na reviziji se znatno proširio, i to je stvarno širok dijapazon stilova. Učešće novih nekih zemalja iz istočne Evrope dosta se dobilo na tom, kako kažem, etno zvuku, dosta folklora je ušlo. Međutim, kažem, ja mislim da danas ne postoji klasična eurovizijska pesma i samim tim sebe ne želim da opterećujem na taj način, jer mislim da generalno sebe poznam i da znam da loše funkcioniše pod pretjeranim pritiskom, u smislu nema potrebe kreativan proces opterećivanja time. Takođe znam da pored sebe imam dva kompozitora koja vrlo vladaju svojom disciplinom i sigurna sam da ako ja već ne budem napravila pesmu koja je idealna za Euroviziju, da će jedno od njih voje da pokrije tu teritoriju, tako da se ne brinu ovo. Kažu, meni je recimo druga godina, ja samo želim da napravim pesmu koja će meni da se svidi i koja će se svidi ljudima koji je slušaju, i to je sve.